kiša koja je četvrti dan pada neprestano, dobili smo jutros informaciju da je 80 litara vodenog taloga palo za ova četiri dana, doprinela je, uticala je da su vodotokovi napunjeni i opštinski štab od juče je podignut, da tako kažemo, tokom dana se radilo, tokom noći takođe. I evo Bobana Tolića, on je tu zajedno sa ljudima iz odeljenja za vanredne situacije. Gospodine Toliću, i noćas i evo jutro ste na terenu, kakav je uvid i gde je najteže, gde je preti opasnost? Mi imamo nekoliko kritičnih tačaka, dakle broj jedan je kanal Rogoz koji je za sad pod kontrolom i ima još prostora da primi određenu količinu vode i nadamo se da će to izdržati. Jedini problem trenutno koji imamo to je u starom vašarištu, tu gde su izvođeni radovi na koridoru 10, došlo je do začepljenja Rasničke reke i ona sada razliva po poljima i ugrožava stambene objekte koji se tu nalaze. Sada smo intervenisali, dakle otvorili tu taj čep koji se napravio i propustili veću količinu vode kroz korito Bistrici. Očekujemo da se sada tamo stanje smiri, da nivo vode padne i da te, radi se o dve kuće, da te dve kuće ne budu ugrožene. Tamo na putu ka Bare-Čifliku mi smo jutros dobili informaciju da u neke kuće je ušla voda u podrume, a mi smo ovde na mostu kod Bistrice koja zna da bude veoma često veoma opasna, pogotovo da ugrozi i ove kuće u Molijerovoj ulici. Jeste, urađena je akcija prošle i preprošle godine, što je dobro, evo sad se to vidi, na čišćenju Rasničke reke. Dakle, njeno korito je sada šire, sa većim kapacitetom. Nešto slično se dešavalo i sa kanalom Rogoz i on je pročišćen, tako da kanali sami sada mogu da prime više vode i verovatno je to sada dovelo dotle da nemamo već izlivanja, dakle to proširenje kanala, inače bi posle te količine vode verovatno već negde bilo izlivanja. Dakle, treba stalno raditi na čišćenju kanala, omogućavati da u trenucima kada bude, a to možda se desi za 10 ili 15 godina, a može kroz 15 dana ponovo, dakle kad dođu te velike vode da protočnost bude dovoljna da ne ugrozi stambene objekte. To u podrumima su i podzemne vode i obično se dešava u kućama koje su niže, problem odvod kanalizacije također, i to nisu neki veći problemi u ovom trenutku. Vladan Vasić, predsednik opštine i komandan štaba, mi smo od njega čuli jutros informaciju da je kompletan štab ponegde na terenu. Koji su još, da tako kažem, delovi gde moramo da kontrolišemo? Pa za sad imamo, sad ćemo dole intervenisati na Gradašničkoj reci kod Tijabarskog groblja. Dole je već mehanizacija, evo ja idem dole da vidimo šta se dole dešava, ali ako ova kiša stane, kao što evo... Danas neće sigurno, očekujte, možda tek sutra. Dovoljno je da to bude sad dva da dozvoli da voda oteče. Mi smo svakako na terenu, pa ćemo videti šta ćemo raditi. Ko je uključen, koja je mehanizacija, pretpostavljen komunalac, ko još? Pa imamo tu i privatne firme, ima mehanizacije, mehanizacija je tu i ima je dovoljno. Morate da znate da je ona ograničena u svojim nekim mogućnostima da se dele, dakle ako je to veliko neko razlivanje voda, ako su velike površine mehanizacije, tu teško da može šta da radi, možemo negde otvoriti, zatvoriti neki kanal, pročistiti neko korito reke, neki čep koji se napravi od svih onih flaša i onoga sve što smo radili dok nije bilo kiše, ali svakako smo tu i radit ćemo sve da se ne napravi neka velika šteta. Sreten Savo nam je jutros rekao da je juče napravljen problem, da je ona Petrovačka reka, ako se tako zove, bila zatvorena. Da, tu se juče intervenisalo, to je bilo juče i to je sada pod kontrolom. Oni su bili zatvorili tok? Zatvorili su taj propustni kanal i odmah je problem. Ista je priča, dakle to je priča vezana za koridor, to što se ovde kod vašarišta dešava, to se dešavalo i gore. Oni su
da bi sebi olakšali prolaz, zatvorili kanale ili stavili odvodne cevi koje su manje propusne moći u odnosu na te kanale i odmah se javlja problem. Dobro, ovi izvođači ali onda bilo lepo vreme, bilo je sunce, niko nije razmišljao da će u jednom trenutku da padne kiša. Sarađuju, ne vidim ih, praznik je, ovi izvođači radova? Ne, njih trenutno nema, oni tu su samo dežurne osobe, dakle njih oni nema. Oni ne mogu nikako da pomognu, imaju mehanizaciju. Da, oni imaju i to, imaju odličnu mehanizaciju, ali ih nema, oni danas ne radi. Dakle, sad ćete na Gradišničku reku? Da, idemo dole da vidimo šta se događa. Koliko je ljudi sve ukupno podignuto, osim članova štaba? Pa ima dosta ljudi, dosta ljudi štaba, na raznim smo mestima, ima